Sam li u pravu, Batice? Ekipa Moskve i ekipa Skoplja također. Moskva je u prvom redu, a ovde s naše desne strane ekipa Moskve. I da kažemo da su oni trenutno u Beogradu, a putuju u Kladovo. Tačno u 12 sati idemo u Negotin, to je kamp RTS-a za decu iz dijaspore. To je završnica krosa RTS-a u dijaspori koji je održan ovom proleća u 15 zemalja Evrope. I zahvaljujući našoj kući, gradu Negotinu i Ministarstvu prosvete i nauke, okupit ćemo se u tom lepom gradu u Timočkoj krajini i očekujemo, pored sportskih radionica i niz obrazovnih, maternji jezik, dakle srpski, istorija, geografija, posjetit ćemo i manastire i sve druge kulturno-istorijske znamenitosti tog kraja. Dobro, ovde imamo, čuo sam da ti odlično pevaš. Hvala. Ajde da čujemo nešto, možeš nešto ovako. Pevaš lepše ruske ili srpske pesme, a? Pa podjednako. Podjednako. Hoćeš da nam otpevaš nešto? Pa ja bih htjela da vam otpevam pesmu koja se zove Ribinuška. Ajde jednu strofu samo, izvoli. Вечер тихой песнею над рекой плывет, дальними зорницами светится завод. Где-то поезд катится точками огня, где-то под Рябинушкой парни ждут меня. Da čujemo tvoje ime. Ja sam Milica Rističević. Milice, ti ćeš učestvovati u novom kampu, se raduješ druženju? Da. Koliko prijatelja imaš ovde? Koliko ste vas iz Rusije došli? Pa naš je došlo, koja znam, 11. 11, je li tako? Dobro. A da čujemo i naše mlade prijatelje iz Makedonije. Bok. Bok, dobrodošao. Koliko je vas iz Makedonije ovde? Pa mi smo Petoro, je li tako? Petoro. Više devojaka ili mladića? Boga mi... Više mladića. Više mladića, tako. Znači da su oni bolji sportisti ili to je samo slučajnost, a? Pa bolji sportisti. Dobro, bili ste ovde sve vreme u emisiji. Kako vam se dopalo? Ste prvi put u nekoj ovakvoj emisiji? Pa prvi put u Srbiju, ali je odlično. Odlično. Kako se ti zoveš? Filip. Ovdje smo predstavili naše goste koji će boraviti u kampu RTS-a u Negotinu iz Rusije i Makedonije, ali bit će i iz drugih zemalja, tako? Da, ukupno iz 9 evropskih zemalja očekujemo učešće 90 dece i njihovih pratilaca. Dakle, prošle godine smo imali 10, ove godine 9 zemalja, nenadano u posljednjem trenutku otkazala nam je Holandija. Ali dobro, nadamo se da će naredne godine biti još više. A sad da predstavimo naše goste iz Rusije. Ajmo ovako, redom. Tvoje ime je? Ja se zovem Dimitrij Mihajlović. Kako se čula već, Milica Rističević. Čuli smo kako lepo pevaš. Vesna Pantović. Vesna? Pantović. Dobro. Ana Jeftić. Budimir Vasilije. Danica Prodanović. Danijela Jakšić. Nemanja Klinić. Elena Konova. Slović Danijela. Marko Krusmanović. Sad da vas pitam, vi živite u Rusiji, je li tako? Jeste svi iz Moskve ili živite u raznim gradovima Rusije? Pa mi smo svi iz Moskve. Svi iz Moskve. Sad često dolazite u Srbiju? Da, svi dolazimo često. Volimo biti u Srbiji. Je li tako? A dobro, kažu da je i Rusija sada jako lepa i da je posebno u Moskvi veoma zanimljivo, a? Da, naročito za mlade, a? Da. Dobro. Da predstavimo i goste iz Makedonije. Vaše ime je? Suzana Stojanovska, pratilac grupe Deci iz Makedonije. Tvoje ime smo rekli? Filip Sagarski. Filip. Marija Salatić. Ivan Nedeljković. Angel Ilijev. Oli Stojanovski. Dobro, jeste li prvi put u Beogradu? Pa ja nisam prvi put u Beogradu. Dolazi često, tako? Svi ostali rado dođete u Beogradu, tako? Lepo. Hvala vam lepo i želim vam lep provod na kampu. Ja mislim da će tamo biti dosta veživ sport, ali i druženja, novih prijateljstava i sve ono što ide uz ovu lepu priču.